Mi imamo ogroman broj puteva, kao sam malo pre naveo, preko 300 km lokalnih puteva. Imamo ispred cestovne magistralne i regionalne puteve koji su žila kucavice za nas, za sve građane, pa i za nas rukovodstvo ovde. I mislim da ćemo sledeće godine ono što smo obećali da privršimo. I to je vrlo malo, mi smo ove godine dosta novca uložili, dosta sredstva i u gradu ovde, ne pre samo selo, videli ste. Ali rekli smo, podjednako ćemo raditi i prema gradu i prema ljudima koji žive u selu. Istakli ste veoma razvodnjena putna mreža, preko 300 km na području grada koji pokriva, dakle, teritoriju grada, to nije malo. Koliko je još ostalo, recimo, da se uradi, pošto ste stalno govorili da će svako selo imati asfalt? Tačno, ja to znam na pamet, da vam iskreno kažem, evo, pokrajnik imamo oko 4 km, kad to kažem ne samo do sela, nego i kroz selo asfalt, jer džabe do sela, šta ćemo kroz selo. Onda imamo, dajde ovo, Stare Planine, i Zaskovci imamo jedno 3 km, znači taj srednji visok bi bio apsolutno pokriven asfaltom, kao što je gornji visok je kompletno pokriven asfaltom. Onda imamo do Šugrina 1,5 km, 3,5 km do Rudinja, 1,5 km do Rabodeš, i onda idemo ovaj deo, drugi deo ovamo, to je do Sinje Glave 11 km i ja očekujem u svom planu da ćemo jedno 5 km asfaltirati ove godine. Onda imamo tu Cerev del, Berovica, onda Presijan Kamik, 1,5 km, i to je to što gde nemamo asfalt do sada. Upravo su tu i bile primedbe građana iz ovog dela, dakle naša opština Jugozapad, ako tako mogu da se orijentišem, da je ono malo, da je taj deo malo zapostavljen. Pa nije, mi smo, kad krenemo da radimo, onda želimo da odradimo jedan posao do kraja. Mi smo uspeli da asfalta u srednjem visoku više nema mesta da nema asfalta. Ako uradimo dva puta pravca. Da. U gornjem visoku je sve pokriveno asfaltom. Znači svi imamo, radili smo i do Slavanje vidimo davno, da je do Rosomač, u Jelovicu ćemo vršiti sanaciju pošto je asfalt već dotrajao, do Brlo, do Igrici imamo do Koraule, to je nov asfalt koji smo radili zahvaljujući Putinu Srbije pre par godina. I onda sad i ova deonica što sam naveo malo pre da to uradimo, i to od Šugrina, nisam rekao, 1,5 km, tamo to ćemo raditi. E, samo na nama je da napravimo projekte, ja mislim da je javno preduzeće naše za planiranje dobro radi svoj posao i da će oni to sve završiti. Pa nešto ćemo iz naših budžeta, nešto ćemo tražiti iz Republike, nešto ćemo tražiti iz Puteva Srbije, ali bez projekta mi ne možemo to da radimo.